A sada prelazimo na našu stalnu rubriku Obrazovanje u doba korone. Učenje na daljinu. Sjajna prilika da deca kod kuće nauče nove lekcije, a roditelji za to vreme mogu da se osame i, znate već, ajmo ono naše. Operu sudove, srede nered, dezinfikuju stan i posveđuju se oko toga ko će da baci đubre. Ili još bolje da budu malo sa svojom decom i sami se podsete nekih lekcija koje su davno zaboravili. Najvažnija osoba koja se nalazila na teritoriji Srbije je Milan Nedić, čuveni general iz Prvog svetskog rata, veoma poznati heroj i veoma bitna nacionalna figura. Više puta je odbio ponuđenu čast, međutim, shvativši i čuvši za zlodela koje se čine u nezavisnoj državi Hrvatskoj, misleći da će moći da pomogne bar koliko toliko, Milan Nedić je 29. avgusta 1941. godine prihvatio da formira vladu nacionalnog spasa. Čekajte, pa ja nisam učio ovako. Mislim, ja sam i bežao sa časova i sve to, ali kad je Nedić postao pozitivan lik? Hajde što ne znamo šta nosi budućnost, pogotovo sad, ali zar mora i prošlost da bude neizvesna? U odbranu profesora Milojka Hadžića uključio se direktor Zavoda za unapređivanje vaspitanja i obrazovanja, koji je otprilike rekao da u 30 minuta časa nastavnik nije stigao da navede sve negativne strane Milana Nedića. Ali, znate šta, dosta je negativnosti na TV-u. I sve vam zavisi od ugla gledanja. Pesimista bi možda rekao da je Nedić bio izdajnik, saradnik fašista, odgovoran za brojne zločine nad Jevrejima, Romima i Srbima. Ali čemu taj pesimizam kad možemo da budemo optimisti i kažemo da je Milan Nedić bio heroj iz Prvog svetskog rata koji se svesno žrtvovao za narod? Ovom logikom, ko zna kako bi izgledale ostale lekcije ako moraš da ih spakuješ u tih 30 minuta? Dobar dan, deco. Ostavite vaše mobilne i uzmite vaše daljinske. Neću ni da pitam da li su svi na času, jer gde biste realno pa i mogli da odete. Danas ćemo učiti o Adolfu Hitleru. Hitler je bio talentovani slikar koji je voleo životinje i pravio je mnogo dobre puteve i ovaj mali slatki auto Bubu i odela Hugo Bossa, ona baš elegantna, fina. Napisao je jednu mnogo popularnu knjigu, čita se i dan danas i ima tu još nešto, ali nemamo više vremena. Kraj časa, svi napolje. Mislim, ne napolje, nego gasi TV.